da li mi se treba u Novom Pazaru izdržavaju most ili sandučke igre? Sandučke, naravno. I sandučke igre, kao na celo svetu. Skoro smo mi na Evropu, treba to da se drži. A mi smo došli iz inostranstva, iz Italije, jesmo i državljani Italijan, ali naše mesto nećemo da zaboravimo nikad. Sandučke. Zašto? Pa zato i ranije godina je bilo, ne vidim razloga zašto bi ne bi se opet obnovile. Do čega je prestalo, ni sam ne znam. Sandžačke igre, mislim. Zašto? Pa zato što je Sandžak, mislim, Novi Pazar i to. Mos. Zašto? Ne znam, eto. Sandžačke igre. Zašto Sandžačke? Pa... Šta Sandžačke? Stvarno ne znam, zato što ima dužu tradiciju, a i... Pazar je centar Sandžak uvijek bio. Sandžačke igre, sportske Sandžačke igre, zbližavaju ljude, zbližavaju narod. Ubeđenje sam da trebaju i moraju da se održavaju. Druga je stvar, ako finansijski ne može to da se pokrije, nažalost, to može samo da bude razlog. A sandžačke igre? Pazarske? Mos. A sandžačke, sandžačke? Sandžačke. Zašto? Pa, zato što su i pre bili, ono, verovatno, to ne bili razlog. Sandžačke igre.